Реально, реально, очевидно. Ясно. Да. Mi to ga rekao ne. Da, ti rekao je ne, a to je fora, gledaj, rekao je kao ne, ali kao popio kao... Ja sam bacila, ja sam njega, ja sam nekako dalje. Mi smo naljubeni, inače jako, ali nećemo ne, priznamo. Ne, nekako ne razumeš, to ti isto kao matura jesi. Da li, matura, da li si ti, samo sekund, da li si ti zaljubljen u Sanju? Ja kao ne i popijem, znači to je pio. Ne, nije, ne kapiraš, kje stvarno jeste, brate. Svako, nemoče, to ti je fora, to ti je fora kao ne. To ti je ona ironija koju ti imaš, a ti izneseš, a on ne zna da iznese. Veruj mi. Znači, usro te, ja ti kažem zbog tebe, te usro. Bilo, rekao da je bilo. Ako je rekao ne, šta imaš koji kurac da piješ ja, to? Nema se vraći da ja budala, govorim ko sestu koji ti pio. Ja ti isto, ali ja govorim zato što ako je rekao ne, ne bude šta je rekao. Dao je na značne sumnje. Alo, da. Pre, alo, pa dobro, brate, ali pre toga je popio, alo, jedno, samo se. Da, nemoj ga bran, brate, ja govorim što ti pio. U kanali je to bi bježdi odavde, sad te kanali koji dogleda za dva minuta, to je žena Slavija, to je cijela priča. Ma zajebavati je.